protiv žene, a tek posle velikih reči. Ovako, poštovane koleginice i kolege, draga gospoda gosti, ovih dana i ovih meseci Kragujevac zaista postaje mesto čuda. Evo, pre nekoliko meseci su otvorili najveći trgovačko-zabavni centar na Balkanu Plaza, možete posjetiti kasnije, jel? No, drugo čudo jeste da su otvorili novu zastavu, dakle, fabriku automobila Italije, odnosno Fiata i Srbije. I treće, po meni, najveće čudo, evo, događa se upravo sada, ovo se po prvi put zaista događa u ovoj mojoj prosvetnoj karijeri, koja baš i nije mala, da prosvetni radnici raspravljaju o jednom dokumentu koji se upravo njih tiče. To se do sada nije događalo. Samo kada su donošeni zakoni o obrazovanju, raznorazni pravilnici, planovi, programi, to su radile neke grupe daleko od nas i mi smo prosvetni radnici bili samo izvršioci tog posla. Evo, ovoga dana nam se pružila prilika lako da učestvujemo u stvaranju dokumenta koji se upravo tiče prosvetnih radnika, odnosno tiče se nas samih nastavnika. Za ovo treće čudo možemo zahvaliti, kažem pre svega gospodinu Mogesenu, koji je vođen tima za pravljenje ove nacionalne mature. Možemo zahvaliti kolegama iz Zavoda za unapređenje obrazovanja, Zavoda za vrednovanje i svakako našem gostoljubivom domaćinu, tako gospodinu Kojiću, direktoru gimnazije. Ova nacionalna, pardon, politehnička škola, bit će gimnazija. Ova nacionalna matura, više ne znam kako je pravo ime, ako što se nima više djelova, jeste jedan veoma važan i gotovo dramatičan događaj u srpskom obrazovanju. Ja ću navesti samo par razloga za to. Evo, što đak, što profesor, ja sam gotovo 50 godina u obrazovanju u Srbiji, nikada u Srbiji nije bila izvedena ni jedno eksterno vrednovanje. Ovo je prvi put tada dorađeno omogućiti da se to dogodi. Da prvi put zaista postanemo svesni toga koliko radimo, kakav je kvalitet tog rada. To je se prvi put događa, to počinjemo da merimo. Drugi razlog jeste što će takav odnos u kome mi vrednujemo vlastiti rad svoje škole, rad dece, ako uspeh dece, u stvari potpuno promeniti pristup rada profesora prema samoj nastavi. Tu će se vrhuniti svi segmenti obrazovnog sistema u Srbiji. Dakle, i nastavni planovi, i nastavni sadržaj, i rad profesora, i rad direktora, i rad škola, i rad učenika. Sve ćemo imati na jednom mestu. Dakle, ovo je zaista, rekao bih, jedan kopernikanski obrt u srpskom obrazovanju. I treći razlog jeste što, u stvari, ova opšta matura ili nacionalna matura postaje, u stvari, zavetna za ove tradicionalne prijemne ispite za fakultet. Dakle, sudbina naših učenika sada postaje vezana za naše škole, a ne za univerzitetske centre. To je ono što nas veoma obavezuje da ovaj posao oko nacionalne mature uradimo krajnje ozbiljno. Jer ako ova matura ne uspe, verujte mi, jedini krivci za to bit ćemo upravo mi prosvetni radnici. A ako ona uspe, za to će se uvek naći neko drugi koji će ubrati sebi te lovorike, ne bojte se, dragi kolege, to sigurno nećete biti vi. Zato, kažem, cilj ovog današnjeg skupa jeste da saslušamo kolege koji prave ovaj koncert, da iznesemo mišljenje o njemu, da se upoznamo sa forum i sadržajem te reforme i ja bih vas zamolio, nakon ovog skupa, svi kada dođete u svoje sredine, škole, gradove, da svoje kolege informišete o onome što smo danas uradili ovde, da svi budu zaista informisani maksimalno o jednom, kažem, tako važnom koraku koji se događa u srpskom obrazovanju. I želim vam na kraju da nam ovo čudo uspe. Hvala vam.